Prisjetimo se nemilih scena. U žižu javnosti trenutno je agresivno ponašanje Vladimira Tomovića koji je pre dve večeri nasrnuo na Gagija Đoganija. Ovo nije Tomovićev prvi ispad, čak i pre Zadrug je bio diskvalifikovan iz parova također zbog nasilničkog ponašanja. Pa ćemo se prisjetiti jednog dešavanja koje je tada šokiralo sve. Vladimir je tada nasrnuo na Željka Stojanovića. U parovima je nastala opšta panika kada je Vladimir Tomović fizički napao Željka i nekoliko puta ga udario. Koliko je situacija bila ozbiljna, najbolje pokazuje ponašanje voditeljke Jelene Petković koja je uspaničeno vrištala i dozivala obezbeđenje kada je Vladimir napao Željka. Program je zatim prekinut dok se situacija u vili nije smirila. Kako je tada pisao Puls Online, Stanojević je imao povrede, a možda čak i potres mozga.